predsednik Socijalističke partije Srbije i lider naše koalicije, čovek kome je Srbija ispred svega, koji govori da Srbija ima više partija, ali jednu patriju, čovek koji je rado viđen u svim svetskim diplomatskim krugovima, čovek koji je za samo 3 meseca uspeo da se u vreme izborne kampanje zbog Srbije vidi i sa svim svetskim liderima, predsednikom Sjedinjenih Američkih Država Barackom Obamom, sa predsednikom Ruske Federacije Vladimirom Putinom, sa predsednikom Vlade Republike Kine Li Keqiangom, kao i sa vodećim ljudima Evropske unije u Briselu. Čovek koji je pre samo nekoliko dana bio na sastanku lidera Zapadnog Balkana zarad Srbije, koji je pre 4 dana posetio Hilandar, čovek kome su uručeni ključevi Evrope, državnik koji je Srbiji vratio ponos, kandidat za Nobelovu nagradu za mir, pobednik Ivica! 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 Hvala! Podržimo svi pesmu Srbije! Glasaću za tebe, Ivice! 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 Glasaću za tebe, Ivice! Ajmo, Beograde! Ajmo, Srbijo! Pobeda, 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 pobeda! Ja ne znam da li treba uopšte da govorim. Vi ste sve rekli. Kažu da ima mnogo ljudi. Tako je to kad igraju šampioni. Poštovane dame i gospodo, drugarice i drugovi, jer mi se ne stidimo da to kažemo, jer kad smo bili drugovi, živeli smo kao gospoda. Narode moji, kad vas vidim koliko vas ima, sigurno da dobijam novu snagu da se borim i da trajem zbog nas. Zbog vas. Zbog Srbije. Ja sam narodni čovek. Nikad ne zaboravite. Ja sam jedan od vas. Ja vas slušam, pa onda vam govorim. Thank you.
koju mi vodimo jeste kampanja koja ima samo dve reči. Kampanja razumevanja i brige za narod. Naš narod slavan je izmučen, zbunjen, sluđen, očajan, ljut, osiromašen, prete mu, obećavaju mu i lažu ga. Zato ja vama kažem, narode moj, samo hrabro i pametno. Narodu treba pomoć, sigurnost, zaštita, briga. Mi smo na vašoj strani, na strani naroda, jer drugo nemamo. Ne trebaju vam bajke i laži. Ne trebaju vam posvađani političari koji menjaju mišljenje brzinom kazaljke na satu. Treba vam neko ko će da vas povede i da brine za vas, da brine za ljude. Da radi reforme sa ljudskim likom, da radi reforme za ljude, a ne protiv njih. Mi ne tražimo kredit od vas. Mi vam dajemo garanciju, dosta priče. Mi garantujemo da ćemo biti na vašoj strani. Imate političare na političkoj sceni. Hvala vam puno. Mnogi traže u politici da im verujete na reč, da im verujete u bajke i crtane filmove koje puštaju za laku noć. Mi zato kažemo dosta je priče. Potrebne su garancije. Ja ne tražim od vas da mi verujete bez razloga. Ja dajem garanciju u ime naše koalicije, našem narodu, garanciju za radnike da ćemo stvarati socijalno pravedno društvo, da zakoni koji se donosi neće biti zakoni koji će poništavati prava radnika. Neće biti u interesu tajkuna, nego u interesu radničke klase, jer 800.000 ljudi ostalo bez posla za ovih 14 godina. Ja dajem garanciju sindikatima da nijedan zakon neće biti donet bez socijalnog dijaloga, bez mišljenja radnika
i sindikata, jer mi nemamo druge koje štitimo u Srbiji osim onih koji žive od svoga rada. Naša crvena boja je garant za radničku klasu. Želim da dam garancije i dajem garancije nezaposlenima da ćemo sve da uradimo, ne da se povećava broj nezaposlenih i da se otpuštaju radnici, nego da se ljudi zapošljavaju. Kakva je to mudrost reći mi imamo plan, otpustit ćemo 500.000, 100.000, 20.000, pa nisu to ljudi kao statistička greška, to su ljudske sudbine, porodice cele, ljudi koji su stvarali Srbiju, niko nema pravo da se igra sa njima. Ja dajem garanciju u ime naše koalicije za mlade ljude da će ovo biti zemlja kojom će se ponositi, gde će moći da se školuju, da se zaposle, da zasnuju svoju porodicu i da će prestati egzodus mlade generacije iz Srbije, da će svi hteti sa ponosom da žive i rade i daju sve za Srbiju. Ja dajem garanciju ime naše koalicije seljacima da neće biti korišćeni samo u ratovima za odbranu Srbije, a u miru da se bogate gradovi. Bez srpskog seljaka Srbija ne bi opstala. Srpski seljak mora imati subvencije da mu se pomogne da preživi tešku situaciju i prilagođavanje evropskom tržištu. Srpski seljak mora da bude centar političkog odlučivanja, a ne samo meta kad dođu glasovi, glasanje i izbori. Ja dajem garancije u ime naše koalicije da žene neće biti građani drugog reda u ovoj zemlji. Žene su naše prirodno bogatstvo. Ravnopravnost žena ne može da bude samo u Ustavu i zakonima, a u praksi nasilje nad ženama, ne samo u porodici, nego i na radnom mestu. Još nismo rešili problem da žene imaju manju platu sa istom školskom spremom od muškaraca. Je li to društvo za koje se borimo? Naravno da nije. Zato garancije da će žene biti prioritet naše politike i njihova ravnopravnost. Ja dajem garancije u ime naše koalicije da će Republika Srpska večno postojati.
Da nije bilo Socijalističke partije Srbije i Slobodana Miloševića, ne bi bilo Republike Srpske. To treba da zna i Dodik i svi drugi političari u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj. Nisu stvorili Republiku Srpsku, ni Demokratska stranka, ni Srpski pokret obnove, ni neke druge stranke. Oni su hteli da je unište. Mi smo imali sankcije zbog Republike Srpske. Nas su pritiskali da ne pomažemo Srbe u Republici Srpskoj. Dok su druge stranke to podržavale, taj pritisak iz međunarodne zajednice, mi smo se žrtvovali za Republiku Srpsku. Dejtonski sporazum je definisao Republiku Srpsku i nema promene Dejtonskog sporazuma bez saglasnosti srpskog naroda i Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. Želim jasno da upozorim međunarodnu zajednicu i muslimane i Hrvate u Bosni i Hercegovini da se ne igraju sa tim stvarima. Jednom su zbog toga izazvali rat u Bosni i Hercegovini. Ravnopravnost naroda i entiteta u Republici Srpskoj. To će biti naša politika do kraja. Kad je reč o Srbima van Srbije, ako svaka normalna zemlja na svetu ima pravo da brine o svom narodu van granica svoje zemlje, ima valjda i Srbija pravo da to uradi. Ovde nije reč o našem pravu, ovde je reč o hrabrosti, hoćemo li to da kažemo. Mi hoćemo. Srbi moraju da imaju ista prava kao što imaju svi drugi građani Srbije koji nisu Srbi ovde u Srbiji. Kad je reč o Kosovu i Metohiji, Srbi će prvi put dobiti zajednicu srpskih opština, prvi legalni, legitimni organ srpske vlasti na Kosovu posle dugog niza godina. Organ koji moraju da priznaju i Beograd i Priština, i Brisel i Vašington i Moskva i Peking. Nismo mi vodili pregovore u Briselu da bi pomogli Tačiju. Naprotiv, vi znate da bi ga ja najradije uhapsio zbog onoga što je radio Srbima. Ali odgovoran odnos prema državi znači da treba donositi hrabre odluke. Zato tražimo. Juče sam dobio informaciju od žene Olivera Ivanovića da je Oliver Ivanović smešten u ćeliju zajedno sa Albancem nekim. Ja takođe upozoravam međunarodnu zajednicu i Albance na Kosovu. Niko nema pravo da zloupotrebljava konstruktivnost Srbije u pregovorima. Neki izgleda misle da je to naša slabost. Ne, to je naša snaga. Ako žele da pokažemo našu snagu, mi smo spremni da je pokažemo, ali daj Bože da se to više nikada ne desi. Ne provocirajte Srbiju! U Vojvodini sada postoje političke stranke koje lažu građane Vojvodine da kad oni pobede, eto, povećat će autonomiju Vojvodine. Što nisu povećali svih ovih godina koliko su bili na vlasti. Mi Vojvodinu ne lažemo. Mi nismo za ukidanje autonomije Vojvodine. Vojvodina je srpska autonomija. Zašto bi je ukidali? Ali Vojvodina nije protiv Srbije autonomija, nego autonomija u Srbiji i za Srbiju.
I zato želim sve druge stranke da, koje time barataju, da ih upozorim. Ne bacajte varnice, pa neko drugi to kasnije mora da gasi. Vodite računa. Za juriš se u ratu javljaju najbolji. Kad je bio rat, naša partija je pokušala ratom da brani Kosovo. Drugi su bežali iz zemlje i pozivali na bombardovanje Srbije. Kad je prošao rat, vratili su se u zemlju, doneli zakon o amnestiji, sve su ih oslobodili odgovornosti. I sad se javljaju za juriš u miru. U miru se za juriš javljaju najgori. I to da znate. Želim da dam garancije u ime naše koalicije za sve nacionalne manjine i sve druge manjine u Srbiji. Niko ko nije Srbin u Srbiji ne sme da osjeća nikakav manjak svojih prava i sloboda. Ali isto tako, nijedan Srbin koji živi u sredinama gde većinu stanovništva čine nacionalne manjine ne sme da ima manja prava samo zato što je Srbin. Ovo je Srbija. Želim da vam dam garancije u ime naše koalicije da će Srbija ići ka Evropskoj uniji. Evropsku uniju vidimo kao put, a ne kao cilj. Ali isto tako, želim da upozorim i članice Evropske unije da to što Srbija želi u Evropsku uniju ne znači da neko treba da se igra i da se ponižava sa njom. Mi želimo Evropsku uniju ponosno i ravnopravno. Mi ne možemo da dozvolimo da građani Srbije budu žrtve našeg puta u Evropsku uniju, već dajemo garanciju da će građani biti najveći dobitnici evropskog puta. Mi se nismo za to borili da se u Srbiji donose antievropski zakoni o radu koji snižavaju nivo socijalne politike. Mi smo se borili, ja sam se borio za Evropsku uniju, da Srbija uđe u Evropsku uniju, a ne u Pakistan, Afganistan ili Saudijsku Arabiju, gde ne postoje prava radničke klase. Ja želim da dam garancije da će Srbija ponovo biti jaka, poštovana i ponosna. Da će svako od vas moći da kaže: moja Srbija, moja otadžbina, moj ponos, i da to stvarno osjeća. Želim narodu Srbije da dam garancije u ime naše koalicije da će živeti kao sav normalan svet. A šta je moja garancija? Moja garancija su rezultati. Neka pokažu oni drugi šta su uradili za Srbiju. Šta su to oni doneli za Srbiju? Šta su uradili kad su bili na vlasti, pa sada ponovo žele poverenje? Ja sam bio na čelu vlade koja je vratila Srbiju u Evropu. Vlade koja je počela pregovore o članstvu Srbije u Evropskoj uniji. Više decenijski san za koji smo se borili. Ja sam predsednik vlade koja je Srbiju vratila u svet. Danas se u Srbiji govori samo lepo u svetu. Lepše se govori
u svetu o Srbiji nego u samoj Srbiji. Ja sam predsednik vlade koja je počela Južni tok, najveću srpsku investiciju u poslednjih 20-30 godina. Neka kažu ovi drugi šta su uradili. Oni traže kredit od naroda. Ja dajem garancije i tačka. Kao što je i Palma malo pre rekao, predsednik vlade Slovačke Fico mi je uručio ključ od kapije Evrope. To je taj ključ. On nije u mojim rukama, on je u vašim rukama. Ovo je ključ za Srbiju. Mi smo uradili ono što nisu znali da urade ni oni za što su se zalagali pre 10-15 godina. Ovaj ključ nije moj. Ovo je narodno. Želim posebno da se zahvalim mom velikom prijatelju i prijatelju naše zemlje, specijalnom savjetniku predsednika Ruske federacije Vladimira Putina, Aleksandru Babakovu, što je danas prisutan. Molim vas da ga pozdravite. Moj prijatelj, большое спасибо za podršku Ruskoj federaciji i prezidenta Putina, Srbiji i srpskom narodu. Da zdravstvuje večno je družestvo Srbiji i Rusiji, Srbiji, srpskova i ruskova naroda. Želim također da se zahvalim i mojim prijateljima i drugovima, Petru Đokiću, predsedniku Socijalističke partije u Republici Srpskoj, i Srđanu Miliću, predsedniku Socijalističke narodne partije u Crnoj Gori, što su došli ovde i uveličali ovaj naš skup. Želim, pošto mi je partija koja poštuje našu istoriju, želim da posebno pozdravim i bivše predsednike naše zemlje, Zorana Lilića, bivšeg predsednika Savezne Republike Jugoslavije. I Milana Milutinovića, bivšeg predsednika Srbije. Želim da vas zamolim da pozdravimo jednog člana naše koalicije koji nije prisutan ovde i da mu poželimo sve najbolje i puno uspeha, Jovana Krkobabića.
Svaki Srbin treba da zna da postoje najmanje tri stvari koje treba da uradi u životu. Jedna je da zna šta je Kosovo i Metohija. Da zna šta su srpski spomenici tamo, šta znače i šta znači Kosovo za biće srpskog naroda i srpske države. Druga stvar koju ne sme nikada da zaboravi i treba da upozna jeste Hilandar. Upravo ovih dana slavimo u Podgorici, je juče bilo obeleženo 900 godina od rođenja Stefana Nemanje, osnivača srpske države. Stefan Nemanja je 1198. godine sagradio Hilandar i umro je tamo, i on je danas u hrišćanstvu poznat kao Sveti Simeon Mirotočivi. Ja nisam otišao na Hilandar da bi se molio za sebe, već zato što želim da Srbija bude jaka i moćna i poštovana kao u vreme Nemanjića. Treću stvar koju svaki Srbin treba da uradi u svom životu, to je da ode na Krf i na ostrvo Vido, da vidi svu tragediju srpskog stradanja Prvog svetskog rata, kada je poginula skoro polovina muškog stanovništva Srbije. Ja zato želim ovde da dam garanciju u ime naše koalicije. Daj Bože da više nikada niko, ničije dete više nikada da ne mora da gine za Srbiju, već da živi i radi za Srbiju. Osim Srbije, na spomenicima, grobnim mestima, freskama, u istoriji, u istorijama raznim, potrebna nam je Srbija sadašnjosti i budućnosti, da svako vidi budućnost naše zemlje kao jake, poštovane i velike zemlje na Balkanu i u svetu. Mi želimo političku stabilnost. Mi želimo razvoj. Mi želimo sigurnost. Mi želimo brigu države. Ne samo za preduzeća, banke, tajkune, preduzeća. Za poslodavce. Nego brigu za narod. Za radnike. Šta će biti sa njima? Za seljake. Šta će biti s njihovim proizvodima? Za đake koji ne mogu da se školuju jer nemaju para. Želimo takvu zemlju koja će, državu koja će da brine o svima. Mi želimo odlučnost vlasti. Želimo političku hrabrost da se donose odluke, da vodite narod. Mi nudimo međunarodni ugled koji smo stekli upravo vodeći takvu politiku. I želimo da kažemo svima da je naša politika jasna. Jaka država, jakih institucija, jasna pravila, jednake šanse za sve ljude, da sve bude, sve javne službe koje su od opšteg interesa i servisi budu dostupni svima bez obzira na status, poreklo ili novac koji posjeduju. Mi želimo društvo u kojoj će reforme biti sa ljudskim licem. Reforme za ljude, a ne protiv ljudi.
Mi želimo socijalno održivo društvo. Mi želimo posao za mlade, penzije za stare. Želimo Evropu u svakom srpskom selu. Želimo Srbiju bez kriminala i korupcije i želimo da ponosno i ravnopravno budemo članica Evropske unije. Ko hoće da nešto uradi, uvek nađe način. A ko neće, uvek nađe opravdanje da to ne uradi i da stvari odlaže dalje. Mi smatramo da Srbija više nema vremena za čekanje. Zato i dajemo garanciju da ćemo sve učiniti i položiti čitav naš politički kredibilitet i sve dosadašnje rezultate koje smo postigli u službu našeg naroda i naše države. Vi znate da sam ja ovih dana, meseci, godina, decenija, mogu da kažem od samog početka, uvek bio izložen različitim napadima. Napadajte me, pričajte šta hoćete, blatite me, ali ja neću odustati od borbe za Srbiju. Teško onima koji moraju sebe da uzdignu time što će da blate druge. A zašto to rade? Zato što im smetamo. Zato što nas toliko ima. Zato što znaju da nije lako ubiti ideju levice u Srbiji. Pa čak i ako mene sklone, nastavit ćete vi. Niko ne može da zaustavi narod. Vlast koja ima ovakvu opoziciju, stranka naša koja ima ovakve protivnike, verujte mi, kao što je Tito svojevremeno rekao, nema razloga da brine za svoju budućnost. I na kraju, ovo nisu izbori o nama. Poštovani građani Srbije, vama se obraćam. I vi koji ste u ovoj hali, u areni, i vi koji nas gledate putem televizije širom Srbije. Ovo su izbori o vama. O tome kakva će Srbija biti u narednom periodu. Kada se završe ti izbori, biće kasno za ustanovljavanje različitih grešaka. Svako treba sam sa sobom da razmisli i donese odluku. Kakvu Srbiju želi? Hoće li Srbiju koja će biti socijalno odgovorna država ili Srbiju u kojoj će interes kapitala biti glavni? Hoće li Srbiju koja će biti ponosna ili ponižavana? Hoće li Srbiju koja će vući napred ili ćemo stalno biti zaglavljeni u blatu koje sami pravimo već desetinama i stotinama godina? Znate, ispričat ću vam nešto što ste možda već čuli, ali to je suština svih reformi koje smo imali prilike da vidimo svih ovih godina. Postoje neke reči koje neko uvek govori želeći da time opčini druge. E, znate, u vreme Tito ide prugom, dođe do jednog dela gde nema više pruge. Šta će sad? Ovi njegovi saradnici kažu, nema problema, druže maršale, sad ćemo mi da napravimo radnu akciju, napravit ćemo mi prugu za čas. I tako je i bilo, naravno. U vreme Slobodana Miloševića, tako on ide prugom, nema pruge. On šta će, pita Mrkonjića, evo ga tu Mrkonjić, možda posvedoči da li je tačno ili nije.
Pita šta ćemo sad Mrko da radimo dalje? Mrka je dovitljiv pa kaže nema problema druže predsjedniče, sad ćemo ovu prugu od pozadi da prebacimo napred i idemo dalje. E, kad su otišli i Tito i Sloba, kad su došli ovi novi posle 5. oktobra, evo mi već 14 godina slušamo. Mi već 14 godina od njih slušamo razne reforme. Sve oni samo što nisu stigli do kraja. Samo još malo nam dajte vremena, kaže. Evo sad smo dobili neku novu viziju. Pa čekaj, kakvu ste viziju dobili? Džabe ste dobili viziju kad ste kratkovidi. I posle Tita i Miloševića tako ide, idu novi gospodari, dođu do tog mesta, opet nema pruge. Okrenu se, kaže, dobro, šta ćemo sada da radimo? Ništa, kaže, ajde svi napolje. Šta ćemo napolje? Pa kaže, uzmite, drmajte voz da izgleda kao da se krećemo negde i da nekud idemo. E, takvom je stanju Srbija 14 godina. Pa mi nećemo da izgleda kao da negde idemo, hoćemo da znamo kuda Srbija ide. Zato, na početku sam rekao, ja sam jedan od vas. Ja sam jedan iz naroda, govorim narodskim jezikom, ponašam se kao i sav drugi običan narod. Znam i da zapevam i ako neki kažu da to ne treba da radim. Ne bojte se, neću sad da pevam. Mi smo narodna koalicija. Mi imamo koaliciju samo sa narodom. Mi smo dva oka u glavi. I zato pozivam sve građane Srbije, uopšte nemojte da verujete u to što vas ja ili neko drugi poziva da glasate za nas zbog nekih funkcija koje će neko imati. Ne morate uopšte da glasate za nas. Glasajte za sebe, za svoje interese, za onakvu Srbiju kakvu želite da bude. Ako tako budete uradili, ako budete glasali za sebe, siguran sam da ćete glasati za nas i da će naša koalicija imati najveći broj glasova. Što više glasova za nas, to će više biti veća snaga naroda u budućem parlamentu. Zato samo hrabro, samo pametno. Živela Srbija! Poštovani prijatelji, vidimo se 16. marta na parlamentarnim izborima, uvereni da ćemo pobediti! Pravi izbor je broj 2. Izborna lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, Jedinstvena Srbija. Do pobede!
Pobeda, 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 pobeda.